Ne, evo ga, krenu. Zdravo ljudi, još jedan glas iz naroda i još jedan Ares ovde, glavonja koji ne prestaje da bude dosadan. Dobro, sedi Arese, nećemo sad da pravimo gužvu, snimamo se. Malo sam ne Arese, sedi dole, Arese. Ma bre, pusti to sve dole, beži. Beži tamo, bre. Jesi ti nenormalan, a? Gledaj, vidite vi sa čim ja imam suživot. Da ne kažem drugačije. Šta je bilo? Da, današnja tema našeg snimanja je sledeća, a to je šta su dlake u pičku matricu. Gde bre, Arese? Današnja tema snimanja, katastrofa, je bacanje đubreta u prirodu. Kad god dođem na Kraljevicu, a dolazim često, kad god dođem u Knjaževac na Jevik, a dolazim često, svuda zatičem smeće. Arese! Ma! Šta reći to? Ajde beži dole. Moram ranac da sklonim, jer on je nemoguć. Svuda zatičem haos i katastrofu. Ljudi, moramo da se uvedemo u red malo. Ne možemo da dođemo u šumu i za sebe da ostavimo haos. Ja razumem, izašli ste na izlet, poneli ste kobaje, slatko nešto, šta ja znam, i ostalo iza vas omota, kesa i gluposti. Pa spakujte to sve u jednu kesu, ponesite sa sobom nazad u grad i sve to bacite u smeće. A ne bacate u prirodu, uništavate, zagađujete. Koliko toj plastici treba da se razgradi? 100 miliona godina. Dobro, nije baš toliko, ali mnogo. Par desetina hiljada sigurno. Dajte malo da se dovedemo u red. Nije samo to bacanje smeća u šumi, već i u pitanju je i pogrešno parkiranje u gradu. I to namerno. Imam prilike pre neki dan, pošao sam u Knjaževac u prodavnicu, čovek se ubacuje preko reda, čekamo nas 5-6 u redu, taman ja stižem na kasu, čovek se ubacuje, daj ja na brzinu da platim, pogrešno sam se parkirao. Čoveče, pogrešno parkiranje nije izgovor za dolazak i kupovinu preko reda, niti bilo šta drugo. Niko te ne tera automobilom da ideš u prodavnicu u gradu kao što je Knjaževac. Ako si već pošao automobilom u kupovinu, lepo nađeš gde je parking i parkiraš se tamo. Ili platiš tih 20, 30, 40 dinara parkiranje. Ja mislim, ako imaš da platiš gorivo 150 dinara litar, koje ti danas, ako si pošao kolima u grad, sjebeš bar jedno 4 litra, imaš da daš i 40-50 dinara za parkiranje. Molim. Znači, to ti nije nikakav rashod. Nego je stvar u samovolji, stvar je u bezobzirnom ponašanju, u nebrizi prema ljudima u vašoj okolini. Jer ti ako parkiraš kola baš pored znaka zabranjeno parkiranje, ti direktno kršiš na prvom mestu zakon, a na takođe deli prvo mesto sa tim smetaš drugim učesnicima u saobraćaju, jer taj znak zabranjeno parkiranje ne bi stajao tu bez potrebe. Taj koji je postavio taj znak nije bio glup što ga je tu postavio. Jer to je suženje ulice, ne možeš ti da parkiraš ispred turističkog centra u Zaječaru auto i da suziš ulicu na širinu da može jedan auto da prođe, a tu je glavna raskrsnica u gradu. Malo ljudi povedite računa, ili preko puta apoteke.
čičkaju se 3-4 automobila suza ulicu, a tu prolazi i autobusi, i manji kamioni, i kombi. Može bre to tako bre, ljudi. Ne živite sami u gradu. A koliko vidim, u Zaječaru najviše saobraćajnih tih sitnih prekršaja, što se tiče pogrešnog parkiranja i slično, čine ljudi sa borskim tablicama. Da li je u Boru takav trend ili stil života, ja stvarno ne znam, ali ovo je Zaječar ovde i ovde se radi malo drugačije. Imate parking kod Interexa, imate parking kod TIS-a, hotela Srbija. Šta je to 40 dinara na sat ako si već došao iz drugog grada u Zaječar i platio si, ajde da kažemo, 1000-1500 dinara gorivo? Pa šta ti je 40 dinara preko toga da platiš parking za sat vremena? Ili se parkiraju neku ulicu gde parkiranje nije ograničeno, treća zona negde van centra, ostaviš auto pa završavaš poslove koji ti trebaju. Ali ne, koliko vidim ljudi ulaze kolima ispred Maxija, što ne uđeš kolima unutra, do rafa, do kasirke, pa ti direktno kasirka stavlja u gepek automobila. Mislim, to je katastrofa, ali da se vratim na temu ovo, đubre i tako. Užasno je, katastrofa je kad vidim u šumi đubre. Dođe čovek, boli ga kurac, istrese traktorsku prikolicu u sred, ovde šume gde ljudi idu na izlete i ovo, on dođe samo istovari prikolicu, boli ga dupe. Znam jednu priliku kad jedan to istovario oko šljivara, našli su mu telefonske račune, naravno našli mu adresu i kaznili ga. Evo sad se čuje opet neko auto prolazi ovde. Dajte bre, zatvorite ovaj put da ljudi gleda bez tablice. Pa nije ni čudo što prolazi ovde, nema tablice. Jugo, skala, crvene boje, nema tablice. Boli ga kurac. Vozi se. Arese? Aha. Pa ništa, ajde, dajte mi vaše komentare, predloge, šta tu možda se organizujemo nešto, neku kampanju da povedemo, da se ljudi malo kultivišu, da ne bacaju đubre, smeće, da nešto uradimo, da postavimo barem kante ako ništa drugo. I tako. Ajde, pišite, komentarišite, doviđenja.